Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo, mi smo našli ajvar. Ajvar košta 25 kruna za 350 grama. Našla sam ovdje ljutenicu. Šta još ima? Aha, ovo je crvena paprika pečena. Evo, možete pogledati šta sve tu ima. Tako da tu ima i nekih naših proizvoda. Evo je Sandra kupila ajvar. Evo ovdje neka paprika. Tako da svašta ovdje ima. Da, mešana salata. Krastavci. Evo ovdje su vam dole cene. Čak su cijene kao kod nas. Da. Evo ovdje neki feferoni. E, sad ćemo da vam pokažemo smoki. Evo ga, smoki. O, veliki, da, i mali. Ovaj veliki je 39 kruna, a ovaj mali je 25. Ajmo sad da vidimo na slatko. Šta tu sve ima? Ovo kod nas. E, da, to imamo i mi. To je tutko, je li tako? Da, evo. 20 kruna je on. Ovo su, jesu ovo kao piškote? Da, piškote. 30 kruna. Tražimo nešto naše. Gde je naše, gde je naše? Napolitanke. Napolitanke, da. Kraš. One su 45 kruna. I evo! Plazma, lane. 75 kruna za 600 grama i 39 kruna za 300 grama. Si našla sam da još nešto? Ovo su kao petit keks. Da, to je petit keks. 25 kruna. Evo ih. Medenjaci, oni su 45 kruna za 350 grama. To je, aha, to je hrvatski. To su neki Sara napolitanke sa okusom lješnjaka. A ovo je kao domaćica neka, jel da? Da, to je 29 kruna. Ali dobro, to već nije naš. Ovdje smo slikali neke naše proizvode. E, evo Sandra gleda neku kafu. Da, to je Minas kafa, 250 grama, 49 kruna. A evo Jakobs. Koliko je ona? Aha, 200 grama, 120. Ovo je puno, to je dosta. 120 kruna, to je puno, da. U normalu je. Ovdje su vam gore čajevi. Da, ovdje je Nesti. E, da, ovo mi imamo. Kod nas ovu tobu čokoladu, ona je 40 kruna. E, ovo su kocke za supu, jel da? Da. Da. Evo koliko su. 30 kruna, 30 kruna. 65 kruna. Ovo su, ove za supu i za, šta je ovo ovdje? Da. Neki začini, da. Ali mislim da vas ovo ne interesuje, ovo baš i nije nešto. Nešto našli, da, vegetu nismo našli. Ajmo da vidimo tamo što ima još. E, evo ovdje smo još našli, jel supa, tako, supa. To je Podravka supa. Ovdje je 19,90 kruna. I našli smo, tada, vegetu. Vegeta je 69 kruna. Mada nije ista kao kod nas. Što kažeš? Nije ista kao kod nas, ima više soli. Aha, evo. Da, da. Sandra kuvarica preporučuje naše vegete. Da, rađe ponesite od kuće. Da. Dobro. Ajde sad da vidimo da li ovdje ima. Evo ovdje smo našli ove mešane salate, 39,90 kruna. A, našli smo krastavce. Da. To je sos, koliko je on? 40 kruna. Ovo je riba. Ima li ovdje neka ova naša? E, ove sam jela u Turskoj. A, i to kod nas ima. Eto. Naše. E, da, evo je. Argeta. Koliko je argeta? 30. 30 kruna, da. I kalo ta riba, to jest. Aha, to ima je kod vas. Aha, evo. Evo, ušli smo da vidite i voće i povrće. Evo ga ovdje kiseli. Kiseli kupus, jel da? Jest.
kiseli kupus. Nije naš, ali nema veze, evo da vidite cene. A, kako su ružne banane, zelene. Da, mi smo ušli u neku random prodavicu, to ću vam snimiti posle na početku. Čekajte da vidimo šta ima ovde još. Šta bi još moglo da vas interesuje? Aha. Eno ga gore paradajz. A krastavci, to su... Krastavci 10 kruna. Tikvica 39 kruna. Evo Sandra viče odande, to nije puno. Mislim, inače ovaj krastavac je 20 kruna. Eto, ovde 10. A snimit ćemo koja radnja u pitanju. Šta ti ima još zanimljivo? Šta bi ljudi jeli? Kako su ovo stvari, da. To ću vam priskočiti. Evo makarone. Sad ovde nešto nisu neki naši proizvodi, ali eto da snimimo da vidite. Špagete, to 13 kruna. Ja tražim lince. Aha, ovo je pirirač ovde. I šta ti kažeš u odnosu na ove druge radnje? Pa, šta kaže Sandra u odnosu na druge radnje? Pa kažem, neke su stvari skuplje, neke su stvari jeftinije, nešto možeš naći, nešto ne možeš naći u dušanu, ali sve u svemu fora je. Fora je, da. Dobro. Ja sam našla Anjva. Ja eto, nemi. Da. Evo masline, pa možete vidjeti cenu maslina. Višnje, višnje je teško naći, jako sam. Eto. Uopće ih nema, samo bude sok najčešće se može kupiti od njih. A ja ne zalazim u radnju. Da, ja kupam. To se Sandro kuva, da. Odlično. Šta mi se meni, moji uzimaju hranu, pa... Ne, višnje znači odlično. Tako da nismo baš imali vremena da razgledamo, eto. Ali neće mi sad... Da. Da, evo ovdje vam je med, pa kao neki džem, ratluk. I to da vidite. Evo Milka, ona je 35 kruna. Evo gore Rafaela, on je 55 kruna. Lizalice, 6 kruna. O, KitKat. KitKat i Lion. KitKat je 15, Lion je 20 kruna. Evo, Sandra kupuje ajvar. Aha, to je kao da se ne vidi to. Ovdje su neki sokići. Evo da Sandra pakuje ajvar, da vam pokažem o čemu se radi, to je Global Food, tu me sad Sandra dovela. To se nalazi u Bergenu, odmah kod bus stanice, tako. Imate li nešto da kažete? Joj, ništa, jako sam sretna. Eto, našla. Još da nađem linoladu. Eto, još linoladu da nađe i to je to. I mlince. I mlince. Ništa ljudi, evo, mi smo sad upoznali sa ovom radnjom Global Food. Prijavite se na kanal i to je bilo to. Ćao, ćao!